Pozdrav svima, jer ja sam Batman! Tako je, moram to sad u svakom epizodu da kažem, jer jedna osoba je napisala u komentare da nisam Batman i neću da kažem da me nije pogodilo, jer jeste, jako me je pogodilo, tako da ja sam Batman, zaštitnik zla i pravde. I kad god je nekome potrebna pomoć, velike su šanse da neću da budem tu, jer ima da radim nešto drugo. Upacili su novog dinosaurusa, drugari, znate šta to znači? Tako je! Idemo da damo ime našem novom dinosaurusu koga smo pripitomili, našeg alkoholičara i većina je tela fari dali pupi! Idemo da damo ime našem alkoholičaru, većina je predložila da se zove, samo trenutak, Raid, sve su promenili, change name! Da se zove Alkos, jer je alkoholičar! E, hoći pivo, a? E pa nema! Sve je moje, ha! Pilo je, ja sam ti samo dao pivo da te pripitomim, posle toga uopšte više nisi bio bitan! Tako je, imamo neke stvari nove što kođe ubacili, što ćemo morati da napravimo. A da bismo to napravili, trebamo da isfarmujemo malo stvari, a da bismo isfarmovali malo stvari, moramo da udarimo ovo drvo. Yeah. Okej, moramo da udarimo više puta drvo, idem da isfarmujem drva, teč i sve te dobre stvari, znate, malo uberem bobice, jer s vremena na vreme, ja volim da postrumfujem malo i da napravimo te neke nove stvari koje su ubacili. Štrumfujem bobice, ko? Štrumfuje bobice, ja. O, da niste ga vidjeli, to je bio pokušaj atentata. Yeah, to je mislio si da te ne vidim. Tako je, razmisli ponovo. Razmisli kad ti kažem. Glupi dodo i vrebaju na sve strane. Čovjek više ne može na miru ni da štrumfuje bobicu ovih dana. Strašne stvari, drugari, strašne stvari. Inače, trebalo bi da smo skupili dosta drveta, tačova. Treba nam metal i kristal. Evo ovako, ima da napravim toalet. I ne znam zašto je potreban kristal. Znate, ne želim toalet od kristala. Prosim, toalet bi završio posao, ali znate, okej, imam valjda nešto kristal i metal. Glupi kristalni toaletica, ne mrzite te toalete, znam, ja ih najviše mrzim, drugari. Neki čudeni zvuci dolazi iz daljine. Zvuke koje sad nisam čuo. Oh, ne znam šta je to, možda je neki novi dinosaurus. Nisam više ni sam siguran, sve je promenjeno u ovoj igricu. U redu, toalet, da vidimo šta nam sve treba za naš toilet. Treba nam 200 cementing paste. O, pa ovo jedino da je najbolji toalet na cijelom prokletom svetu. Dobro, imamo 40, imamo da uzmemo 50 kristal. Treba nam 180 metal, imamo 185 metal. Imamo nešto i u refining forge i kamenje nam treba. I can be crafted at smithy, sve ovo treba u smithy da stavim, znao sam, drugari. Okej, vidite, samo stavim ovako i toilet. Dođi toilet tu kod mene, napravili smo čuveni toalet, u stvari čovjek se pravi od kristala. Toalet od kristala, gdje mogu da ga stavim? Ima da ga stavim ovdje. S obzirom koliko je koštao, želim da se hvalim, želim da me svi vide kad idem u WC. Tako je. Okej, malo ovdje. O, lagano. Ovako, da, može. Da, ima da ga stavim tu. Okrenu te na drugu stranu, nema čak ni vese, ne mogu da ga rušim. Svi to na toilet, jep. Da, vredelo je. Vredelo je skroz, da li mogu barem da idem u WC? Svi to na toilet, da. Hoću da idem u WC. Potrošio sam ovoliko materijala za WC. Ima da idem u WC. Koji dug mi veše? Ne mogu ni u WC da idem. Najgori toalet ikada. Najgori toalet. Od kada je stala, bre. Ima i čak i mora kod lićima. U redu, malo mi je krivo što sam ga napravio. Neću da vas slažem. Toliko mi je krivo da ima da popijem jednu čašu piva. Dap. O, sad je bolje. Ej, Paja Patak, šta ti radiš onih dana, druže? Ej, Alkosu! Stara, konačno vidim zašto si počeo da piješ. I slažem ti sa tobom, bio si u pravu celo vreme. Ko pio sam toalet, nije vredalo. Imaš i pup, daj mi taj pup ovamo, trebam. Idem da vidim šta rade naše pčele, da li su napravile nešto. Sigurno su napravile. Oh my god, balavi ti si. Ej, znam da kažem da volim sve dinosaurus, ali tebe najviše volim. Dođi vamo. Ti si mi najbolji dinosaurus, okej? Okej, svi ste vi mijeni najbolji dinosaurus, idemo da vidimo da li ima med. Okej, nema med, prokletstvo. Nema veze, zaglavili smo se u vrata, znate, tako da smo jednaki. Ej, Fari, dadi, napravi mjesto da legnem tu pored tebe. Napravi mjesto, čoveče. Ne, boj si se to... Okej, to mi je trebalo. Sad vidim zašto spavaš, Fari, dadi. Zašto sam umoran, zašto ne mogu ni da trčim? Ne mogu izgledati da sam mamuran. U redu, naučili smo sedalo za ovog novog dinosaurusa što ćemo danas da pripitomimo. Idemo da vidimo šta nam sve treba, pa ja patak!
Си бескорисна една патка. Направили смо седло и да, требале само мало више селика Pearls и дали е било ефтиније од глупи тоалет од кристала. Погледајте горе, не могу да верам да сам знал да е оно што јесте, не би га никада правио. И не могу чак и у ВЦ да идем. За име Бога. У реду, овој диносаурус можемо да га најдеме, он се налази у зимском биому и у редвуд бајам. Е сад, ни еден бајам од тих два не е добар, знате, немамо скидлса. Не можемо со скидлса, али имамо змаја, другари. Јас сам заправио на Теслу. Имаш левел ап, ево ти иди у стамину, има да нам треба. Има да нам треба, со тобом бих најверојатније могол да га подигнем, а? Да, ти би требало, о, ти би требало да можеш да га подигнеш. Јај ти! Идемо авантуру. Дали имамо све, дали смо спремни? Дали смо затворили ова врата овде? Јесто, и то е скапију, имамо месо, имамо воду, имамо алкохол. Спремни смо, другари. Ајдемо Тесла, ја и ти идемо. Тако има да те искористим. Шта ме чеки прига? Ова игрица више није лака, као што је рекат била. Океј, имамо реки бронтосаурусе тамо. Како ја само мрзим, долази овде и руши ми дрвеће. Ај, ако вас свирим, још терам да сте ми стручили дрвеће. Има да вас пријавим негде. Искрено се бринем дали ће да може Тесла да подигне овог диносауруса што је нов. Jer bi trebalo da je malo veći, ali kad je Skidals mogao da podigne onog mamuta ogromnog, mislim da i Tesla može da podigne ovog dinosaurusa, idem tom logikom, jer ta logika mi se sviđa. Dinosaurus! Znate, poprilično je čudno da ovako veliki dinosaurus i da ga redko kad vidim. Znate, pomislite, ako je toliko veliki, trebalo bi stalno da ga vidim, ali ne! On je redak, drugari! I nalazi se u zimskom biomu ovde. On je jako težak da se pripitomi. Obratite pažnju dole, potanite ti dinosaurusa! Tražimo našeg dinosaurusa ovde. Kokoška koja izgleda kao T-Rex. Ima krila i sve te stvari. I zube. Znam, moguće da je to, znate, neka mešavina Dodoa. Ali dok ne vidim, ne mogu da znam. Moramo da se sklonimo malo iz zimskog bioma jer nam je jako... Wow, šta je sad po ovo ovde? Molim? Ovo je kao Alfa Vuk, šta je ovo? Da li vidite? Samo trenutak, moramo da ga vidimo. Ovo je... Izgleda kao vođa Chopora. Zato onako svetli. Ha! Moj dinosaurus bije vatru, struju! Oh, mislim da ga imamo! Oh! Da li može da ga podigne? Mislim da ne može da ga podigne Tesla! Evo ga ovde je! Oh, kako je samo veliki! Ne može da ga podigne Tesla, wow! Wow, ne mogu da verujem! Okej, barem znamo gde se nalazi. Oh, okej! Idemo brzo nazad u pazu da se spremimo. Vratili smo se nazad u pazu, znaš Tesla, ne mogu da kažem da me nisi malo razočarao. Jer jesi, nisi mogao da podigneš jednog bednog malog dinosaurusa! Aha, neće sad pubila ti pomogne. Okej, hoće, daj mi ga ovamo. Ali ovaj zadnji put, posle ovoga više neću da te tolerišem. Sljedeći put ima da podigneš i ti dinosaurus ako treba. Okej, pupi! Ne, pupi, treba nam prvo da odeću uzmemo, zimsku odeću. Skafander! Imam skafander napravljen. Tu uzmemo skafander. Oho, čuo sam te da čapkaš, Donalde. Gdje je Rufi? Tu je sigurno. Sigurno je tu negdje. Eno ga i Baki tamo. Čovječe, kakve imena samo dajemo, drugari. Idem da uzmem skafander. I da se nadam da ću da uspijem da pripitomim ovog dinosaurusa jer mi deluje kao da je jako, jako težak za pripitomljavanje. Vidite me kako sam samo sladak! Totalno sam fashion i hip. Pupi, znaš, idemo jeti u avanturu. I ako imaš nešto protiv, možda upoznaš i drugi dinosauruse koji su imali nešto protiv tamo, negde leže. Tako je, i veruj mi da ne želiš da imaš ništa protiv. I iskreno da ti kažem, postoji velika mogućnost da ćemo da umremo. Yes, ima da umremo. Znam, ima da bude super. Ima da bude dobro. Spreman sam. Nisam spreman, ali nema mi druge. Ali se odjednom promenilo vreme. Odjednom sneg. Ovde, 2 metara, ovamo ne para snega, ali ovde veje. Šta si sad pa ti? Da li si ti? Medved, Yeti! A? Bigfoot! Izgledaš kao Bigfoot, o! Da li si opasan? A? Nisi opasan? Da, nisi opasan kao onaj glupi dinosaurus. Ovo je Megatarium. Ovo izgleda još jedan novi dinosaurus. O, pogledajte ga kako je... Znate, ima krznu i te stvari. O, i šta je ovo? Vukovi ga napali, da? Vidimo se! Lepo je bilo poznavati te! Evo je ova kokoška. Dinosaurus koga mi pokušavamo da pripitomimo. Ali već sam bio prišao do njega i uplašio me je. Ne znam kako da ga pripitomim. Moram da nađem neki veliki, veliki kamen. Gde njegov taj napad specijalni ne može da me dohvati. Wow, pogledajte ga šta radi. To je sigurno njegov poseban napad. Nemam pojma kako ćemo da ga pripitomimo. Ima da bude jako teško. O, nisam do sada. Zato što uradi nešto i ja se uplašim.
glupi pupi. Jel, kad se ovako brzo plaši. Jedino možemo da ga gađamo dok ona para drugi dinosauruse. Da, to može tako, okej, brzo ovamo. Brzo, brzo pupi, brzo. I ako parem dole, ima da dođeš po mene. Oh my god, ovo je jako loše mjesto da se sleti. O, lagano, nemoj da se pomeraš. Sad. U redu, moramo da priđemo malo. Mnogo sam daleko. Mamut bi trebao da može da ga tankuje. O, da li je krvav? Mislim da je krvav. Molim, ima da ga pije. Mamut ima da ga pije, sad je krvav ovaj. Ne, mamutu. Ne, ubio se ga, fuck you. Zašto mene sad juriš? I galan sam. A, prlovija me juri. O, da li možemo ovdje da sletimo? Okej, mislim da možemo. O, dole se nalazi. Pupi, budi na pasiv. Da li mogu da ga vidim? O, moram da ga vidim. Nemoj da se pomeraš, please. Please. Ne, vrati se ovamo, zaglavi se negde. Bilo što uradi. Ne. Ovaj dinosaurus ima da mi bude kraj. Drugari, kraj ima da mi bude, a ne pupi. Bez korista pticurino jedna. Brzo, brzo, ovo je naša prilika. Da ga znate. Da ga napunimo sa strelnicu ove. O, koji level samo. Nema veze koji level. Ima samo da ga gađamo. Pupi, nemoj da se plašiš. U redu, ovo izgleda na njegov napad da radi samo kada prema nama to uradi. To je jako, jako bitno. Čak se i mamut plašio od njega. Okej. Izgleda se on plaši nas. Ha, tako je, bolje ti bilo da se plašiš mene. Yeah, tako je. Okej, lagano sad. O, sad. Ne, promašio sam ga. Pupi brzo po njega. Brzo. Ajde. Ako nam pobegne, ne znam da li ćemo da imamo više ovakvu priliku. Gdje je otišao već? O, imamo kovčeg ovdje neki, uzeli smo kovčeg. U redu, šta imamo, ništa zanimljivo. O, možda imamo našu priliku. O, da li te je uplašio? Nije te uplašio, naravno te nije uplašio. Ovdje imamo svinju jednu ispod nas. Ona je mnogo manje bitna. Ova je krva već. Gdje da nije krva? Ej! Ne, pupi! Pupi! O, lagano. Ne smere dođi kod mene gore. Moram brzo da ga borim. I pupi nam je otišao, pupi je napustio nas. I haha, nema ga više. Morat ću njega da nađem posle. Lagano. Okej, sve u redu. Idem u glava kroz stvari. Jes, padni, molim te, stav si krvav. Znaš bi, pup. Moram da nađem pupije svog. Okej, lagano. Izgleda nije najpametniji. Čim ne može da nađe put ovde. Okej, možda može, a? O, spavaj! Koliko ti treba da padneš, bre? Koliko? Počeo je da beži. Nećeš ti da pobegneš od mene. Ovo je misija. Najvjerovatnije zadnja. Ali je čim beži znači da je jako blizu da padne mrtav. O, stara ćemo to da vidimo. O, i daj se plaši mene. Pogledajte ga, skroz je šuntav. O, please padni! Please! Koliko imaš topor, bre? O, to je bio bačat. Oj, pao je dole! Okej, nešto opasno. Nemo mori, ozdu, ne ređa sam, stoj, u redu. Okej. Ne mogu da verujem. Okej, gdje nam je pupi? A, pupi! Pupi je otpalio odavde tako daleko da više ne znam ni gdje je otišao, ali mi moramo da uberemo bobice, treba nam narkoperi. Tako da, znate, moramo da se spasimo na posao. Dobra stvar je što smo ga izvukli malo iz ovog zimskog bioma i nema toliko opasnih dinosaurusa ovdje. Tako da, znate, barem nas nešto krenulo. I glupa ptičurina jedna je samo me napustila kad je bilo najgore. Nema da što pravim, tu ima da se vratim sa testom, ima da je nađem. Ima da je skuvam za večer, ima da vidite. Ima supu da napravim od nje. Dinosaurus nam je na 16% trenutno, moramo da istražimo ovdje malo okolo. Ne želimo neki loši dinosaurus jer se šetaju. Prošlo je jako dugo vremena od kad sam se ovoliko plašio za dinosaurusa. Jako je težo da se pripitome, imali smo jako veliku sreću. Što je, znate, pupi pobego! Nema nikada mu zaboravim, bre, to kakva je kukavica jedna od kukoške. I Donald čak ima malo integriteta i morala. O, šš. Oh no. Ne pored njega, idi si negde, please. Iako je krvav, nemoj da ga udariš samo. Uj, naš dinosaurus se pripitomio. Dobili smo achievement prvi dinosaurus. Okej, igrica je skroz pijana. Nije ni krva više. Koji je level 40. Evo ti. Šta je ovo? Nerdy glasses. Igrica je skroz odlepila, ne, molim? Ne znam šta je, izgleda su neke stvari promijenili. U redu, mi se nalazimo ovde. Ovde, samo trenutak, treba i mapa. To je levo od nas, znači mi bismo trebali, naša baza se nalazi u ovom pravcu, da. Trebamo dole da idemo, moramo brzo da ga vratimo u bazu. Okej, samo trči, sve u redu, pogledajte ga!
Izgleda kao kokoška, treba nam ime za njega, drugari. Izašli smo na obolu i sad vi meni recite, zar vam ovo ne liči na mutiranog dodova? Tako je, pogledajte ga. I umjesto krila, znate, počele su ruke da mu rastu. Negde na pola puta evolucije je rekla, znaš krila, da batali krila, ima da im damo ruke. I znaš one kljunove, da batali to ime, da im damo zupe. I onda se rodila ova ptica jedna koja nije ni ptica više, nego je Dodo T-Rex looking motherfucker. Strašne stvari, drugari. I jako ima slabu staminu, to moram da kažem. Da mu damo staminu malo. Da, pi, to je sve. O, Miran! Da li ti to neki zov? Glupa i vredinosaurus, brzo nazad u pasu. Čisto želim da vam kažem da se naš pupi trenutno nalazi u zimskom biomu i da još uvijek nije umro. Kojim čudom još uvijek nije umro, ne znam kako. Stigli smo nazad u pazu da ga stavimo ovdje kod dinosauruse. Ima nas čekamo da svane, da zatim imamo sunce, da ga vidimo malo bolje i njegove napade. I ovdje još uvijek ne želim da stavim pupija jer mislim da će da uspemo da ga vratimo nazad. 9 ujutru, vreme da vidimo što ovaj dinosaurus može da uradi. Levi klik. Ima napad. Ali ovo, samo trenutak, da li je desni klik? O, to je to! To je to, drugari, to je taj prokleti napada na C. Isto ima jedan napad, jedan plaši dinosauruse, a jedan ih, evo, Pufi se uplašio, nemoj Pufi da se plašiš, teću ja tebe. Jedan, ovaj Rik, plaši dinosauruse, a jedan priziva, da vidimo, desni klik, Parasauru! Da, desni ih plaši, a ovo na C ih priziva, da se bore. Z mene, recite mi kako da nazovem ovog dinosaurusa i ostavite like za Pupija, jer ima da mu treba puno lajkova da uspe da preživi tamo u zimskom biomu. Još uvijek je živ, ne mogu da verujem. I vidimo se u sljedećoj epizodi, drugari. Ćao!